nismo vidjeli njega. Pa toga mi je skoro cijelo decenije. 10 godina. 10 godina. Eto, vidiš koliko si ti napredovala karijeri, a ja isto. Pa jest. Pa da. Pa ti si je napredovala, imaš novu ženu. Hvala ti jedna decenija. Hvala mi se, to je tačno, jesam. Ali ovaj... Gostala sam juče kod tvoje bivše žene. Stvarno. To nećemo teške teme. I pomenuo sam da gostujem kod tebe, ona je stvarno bila, je veoma je pozitivno rekao. Pozitivno, pa dobro. Sad rekao, šta će reći sad? Ne, sve u redu. Okej. Okay.